Hoćemo li u Šabac na Vašar? Hoćemo. Za mnoge ljude sinonim za Šabac je Vašar. Održava se više od jednog veka u čast praznika Male Gospojine. Vašar svake godine traje oko 10 dana, a obeleže ga čuvene vašarske atrakcije. Gomila sveta, tezge pune svega i svačega i šatre sa pečenjem i muzikom. Aleluja! Najbolji sladoled je ku Srbija, za najbolji ljudi, za najbolji Srbije imamo najlepše sladoled. Crni beli sladoled, čaj be, čao bello, čao bella. Čao signori, čao signorita, želati, crno bello. Bellissimo, najbolji sladoled na svetu. Ovako trgovci privlače kupce. Svako se bori da što više zaradi, a na Vašaru nema šta nema. Uzeti hoćemo, jo ja sam pijan, ko će me popeti, jo ja sam pijan, ko će me popeti. Sad sam prvo, evo sad sam ovdje ušao, idem da vidim, ali nisam bio još. Jel tražite nešto posebno? Ne, posebno. Ja naučio sam tako da pre podne dođem malo tako i da probrljam, idem na ručak i to. Ovogodišnji Vašar okupio je veliki broj ljudi. I stari i mladi uživali su u vožnjama, šetnjama, kupovini i dobroj hrani. Najviše mi se sviđaju autići i baš mi je lepo. Najviše na Vašaru mi se sviđaju, pa ne znam, vožnje. Najviše mi se sviđaju one strašne vožnje. Kako ti je na Vašaru? Ekstra. Hoćemo li ljubit cigančice? Hoćemo. Hoćemo li ljubit... Radimo večeras i za vikend. I nadamo se da ćemo prodati 100 komada, najmanje 100 komada, na sad i jagnjadi. A ako volite Vašar, a ne i narodnu muziku, moglo se uživati i na malo drugačiji način. Zvanično u septembru za Šabački Vašar kažu da je najveća pijaca severozapadne Srbije.